Vence stavi jaja. Večera još. Malo ću popijem mlijeko. Šta je ovo? Šta je ovo? Čudo ne vidio. Mladi bre. Mladi, ja kad sam isto bio mladi. Što sam tako Bio mladi. sam na intervju. Ništa ne Kako čuo. si lepo sredio kuću. Nemo sve da pričam. Vidjeli smo te kakav si gazda. Sredio kuću. Ali, brate, nema veze, svaka ti A ovaj čast. Ja da leži, ti kažem, a ovaj svaka ti leži čast. ko beg, ništa. Ja sam Joj, rekao volio danas. bi ruleta sad da vidim sa društvom kako njegovi cuga. radnici u motelu. I vidim kako se smeje. Što i plaća Vidiš kad ti da se on nastavak zna sa tela. Ekremom Što od mi ne ranije. plaća. Vidiš da se on zna sa Ekremom od ranije. Zna se, znaju. Kako se ne znam, Koga kad su Rule ne zna, ja. težgarili tamo sa džejem. Izgarili, bre. Zna se oni sa mnom. Ja sam bila ubeđena stvarno da će on Eru da odabere, bez nezanja. A možda će sutra u utorak reći bila šala jučer. Kakva šala kada ga sluge. Kako šala, jedna od onek stvari, ja ponem komu dala i još mi tamo stava obuću u Australiju. Dobijem bruk. Dobijem bruk, ko prikovicu. Sad mora Pakoš zauzeli ti mjesto. Sad čuvaj baš. Pazi. Kada smo došli ispred Ovo nisam doživio, WC-a čovjeka. Ovo nisam doživio u Vajdovčini kad sam služio vojsku, kad je bila uzbuna da tovarim stvarima. Što najgore mrzi, to je to. Da se seliš? Da se seli. Ne, kad ti daju uzmunu u vojsci, onda je kao svi ustaju, sve ratna oprema na gotovo, sve mora da bude za par minuta. Za par minuta mora Ma spakat to stvari novo sve, brzinu ono, traži. isto kao u vojsci. Ali to je pretjerano, znači ono brzo, sve u ratnoj opremi mora Ratna bude. oprema, kompletno Sve ide. na sebe. Čekaj te pitaš nešto. Prošlo je narod pita. Prošle. A što ne skriješ na oči? Ne znam, moram te gledam oči. A da, Ma ne mogu da gledam nešto. nema, đubre stavio stavne na očere da mu ne pročitamo još šta piše tamo. Ja, On sve zna, možda sutra. on sve zna. Ja uopšte sutra meni, bude. znaš šta mi nije jasno, Ero? Kad se birao gazda prošle, kojim dan? Utorak. Ponedeljkom, a utorkom sluge. Ponedeljkom. Utorkom A sluge utorkom se uveče biraju. sluge. Ma ljudi, vi pričate gluposti, aman. Oni mogu da urade šta hoće, Tako je. zadruga ima pravo da urade šta hoće. Tako je. I sa ognjenom i bez ognjena. Šta će Tako ovo? je. Ognjene možda otputao čovjek negdje. Šta Jedino vam što je? sam ja trebao da budem do večeras. Kako? Što sam trebao da budem do A što da večeras. budeš kad ti ovaj sve odradio? Pa dobro, to sam Možda trebao. ideš kući. To je Ti možda trenutno. ideš kući sad. Jebote. Jer oribe i WC. Evo te koliko se zalagao. A što oni oduže na predavanje, bre? Čas, Si ga smrzao. On jedan stvarno teo da to izgleda sve da ja. ali idu pored ženskog WC-a i sipne od post. God sam Ali stvarno, to sam žensko. ali jeste, to je isto. Ali Kad to je on stvarno sam mislim. vodu od pece A papira da je i on karton. tako da bude. Ovo ne smije da se baci. Ovako se uzima pece papira. Pusti ko. A ovo je leži. Ovo je leži. Kao promo. Ono je kad obilje. Što ja ne iskoristi gužbu i danas mi je rekao lezi. Kako sam bio? Što rele kad se Prvi apel. Nećeš ti, hoćemo sutra. Moj se ja i leganj. Pa ja Ti moj. Na jeba zajedno sa mnom. ja mogu posle ručka tamo da ležim ovako. Da zaspijem ne možem. Na jeba narod Crne Gore. Ovo je Daniel. Dankil. A on je pokuši dan. Aj ti, Dankil. Ona zna po cigarama. Dankil ga zna. Dankil. Suzo sam pipom. Ako on je lazala za reći Bogu. Suzo sam pipom. Stanija stoji s ovom metlom, a dve kolone u šarenoj pižami. Ovako stoji sa metlom. Jer opet naopako osjeti. Ja mu proširujem da vidim, ne vidi žensko. A Miki trza ciglu sa tvojom druga vrata. Možda danas se nesi smeo.
Jebo me prvi april. Kratko rukave. Sviđao sam se. Da bi ću upalu pluća ću dobiti. Jebo A me ja još učem jedničko, onda bi dokazao kako se... Bilo mi ga žao, majke. Ti si moj Crnogorac, ja tebe volim. I pozdravljam se u zonu. Hoću da si brže tamo nego ovdje. Kad pomislim da si tamo, da si ovdje. On ide samo do Praga. Slovio sam dečka. Gdje će mi duša? Slovio sam Crnogorca ko Beligiju. On ne zna koju kantu, kaže. Onu sa kljunom. Sa pipom. Fora je 100%. Pa ne mora da znači. Mora. Pa dobro. Ako je fora, što baš tebe da izaberu? Pa nije mene izabrala zadruga, meni izabrao Ekrem. A Ekrem je izabrao s razlogom. Mislim, s razlogom. Razlog je glup. Znate vi za tu priču? Čekaj, šta ti rekao? Nisam ja njega ne slušala. Znaš koja je priča? Priča je ta da je jednom ja stojim i zapalio sam cigaretu u WC-u. I? Znači, naleteo sam, bilo je slobodno, je ušao, zapalim. I on dolazi, otvara i kaže, a bio je bez alkohola. A znate kakav je kad je trezan. Rekao mi u fazonu, ja sam sledeći, ja sam rekao, ne znam, morate vidite za kupanje, hteo da se kupa. Da, vidiš, rekao bi čovjek, izvini, rekao bi čovjek, znaš, ono ovako, da ne zna ko se ni kako zove, ni ono, vidiš kako zna se pamti. On sve zna. To je posebna priča, pričat ćemo o tome posle, onda mi završimo ovo. Morate, ja sam im rekao. Pismo još jedno. Razumljen. Ajmo, pismo. Pismo, ustajite. Svi, molim vas. Svi. Pa ne, ali pazi, ti si kriv. Sad ću vam pokazati kako se čisti. I on ga da sedi. Sad ću vam pokazati kako se čisti. Skida kožnu jaknu. Dole ću ti ja, da, ajde. Pa me skida vi dole. Čekaj, gdje je ovaj... Slušaj me, idi molim te zovi mi sluge. Ti, Milane. Pa otišao je Dankila. A šta ću ti ja sada? Pa poslao si Dankila, brate. Hajde dobro, hajde Dankila ti. Hajde izvini, daj me, molim te. Daj vas. Dobar. Da, celo noć. Što imaš ti protiv sve to? Nema. A šta pričaš on? On mi se spava. I spavati se. Ali kad su žene počele da pljuju, isto da si takav vožač, Nije treba da oporavlja. ja još obuku košuljicu, najpatik. A ovo je dugo. Ovo je dugo. Ovo je rekao dugo pismo, ja? Šta će da dođe? Ovo nišće aprile. Ovo je dugo. A dobro, pa. Da ga ne čitam, možda zdravlje.
Koji deo? I čuli su me ono kad sam rekao da idem da zapalim cigaru. Ne daju ni to, vidiš? Sam ti rekla ti... Čekaj, ja mogu samo da povučem da dina dok oni svi ne dođu. Ajde dok ne dođu, ajde. Ero, opet neki april ili. Neki trava njenjenja. Nemam pojma. Onoliko vodu prosječno. Sačuvaj Bože. Slomio sam kičmu danas i sebi i vam. Ja samo znam da sam dobro Jeli? A šta će ti nonka voda, mogli smo da plivamo po kući. Proterak vodu kroz nos. Zadruga kaže manje vode, a straši široko. Ovdje Crna Gora je znak. Slomio sam dečka ni krivo živo. Roki bre. Malo njima. Može. Ne vole, oči. Ne voli, ali ništa ne Miki, zateni rej nešto zabavu da pravimo neku sigu. A? Neno, rejteni. Mislim da je dobro. Nema spavanja ni malo. Moramo zabavu da pravimo. Ajde, ko je švar? Goce, čekamo tebe, vate. Po parolu se mora. Ovako. Do sada je bilo farmeri, a sada piše dragi farmeri. Ovaj dan je bio toliko uzbudljiv i pun dešavanja da pre svega moramo da kažemo da smo zajedno sa vama uživali u prisokoj šali. Šta je ovo? Aprilskoj šali. Prvo aprilskoj šali. Prvo aprilskoj šali, bravo. Sada kada je ovaj dan na izmaku, ostala je još samo jedna stvar koju moramo da uradimo. Pre svega, tek sada je trenutak da vam zadruga kaže jedno veliko aprilililili. Naime, ceo ovaj dan bio je u znaku aprilske šale, pa je red da vam pred spavanje objasnimo sve kako biste sutrašnji dan započeli po pravilima života na imanju. Zvanično vas obaveštavamo da je prvo ruletovo pismo koje je danas Miki pročitao bilo je njegovo pravo pismo, a Era je pravi ovo nedeljni gazda. Sva pisma koja ste večeras pročitali bili su prvo aprilska šala. Ovim putem ih
proglašavamo nevažećim. Da